Izbori nisu dečija igra. I država nije igračka. I nije pitanje da li vam se neko dopada ili vam se ne dopada. Na izborima donosite odluku o svojoj budućnosti i o budućnosti svoje dece. Mi ćemo da govorimo jezikom činjenica. I vreme je da pobeđuju oni koji rade, oni koji se bore. I zato vas pozivam da 3. aprila izađete na izbore i pozivam vas da ih pobedimo i da im kažemo da nećemo u prošlost, da nikada više nećemo u prošlost bede i propadanja Srbije, već da hoćemo u budućnost.